Izvolite, gradski gospodo, zašto ste? Ljutu, šljiva, jabuka. Šljiva. Za vas, gospodine. Boži se bede na šljiva. Da. Za vas šveps, kako? Da. Za vas? Isto. Isto šveps. To je ovo šljiv, pa. Da. Komšija vi? Dobro. Žene. Žljivu. Da, žene. Ovo je bun. Hvala Zvonko, ja neću ništa. Dio. Direkt nisu. Dio. Izvini. Zavno, ovo je bun. Jer za sebe. Meni jednu vodu. Je vreme, ne? Vodu vodu. Mio, kad smo u Beograd ili ja sam bio u gimnaziju, u šestu mušku. Ne, da ste mi trekli. Ne vrem, neću. Ču do tebe, imam temu. Bez limuna ću. Dvije ste 50. čaj, koliko pomikao, pio viski, pio čaj, istiđao. Ista, ja, pa nije reč o ceni, nego za mene je reč o ceni, ako za tebe nije. Ja, onda ćemo, da, opet meni će da odreže. Dupli onda. Dupli čaj. Dakle, Plazar, kažem, mi naslavimo novu godinu iz vjerskih razloga. A... Da pitam, koji godine ste rođeni? Kažu, što? Što samo sad te prvuci? A što ne slavite? Pa mi imamo svoj kalendar. Koje ste godište? Šta je važno? Pa nije važno, ali eto, vaš sin ili vaš rođak, bilo ko, komšija. Samo dvije crkve od prve. Kaže, 1900, hvala, to je po Hristu. To je po Hristu, a? Pa da, ne može. Nosi maske 1449. A što ne kažete, reko 1400? A ova jevrijska je 5700. Ne, koja? 2007. Da, 5, da. 5, u redu, nisam čuo. Ja pitam koja? Prekidaj profesora. Ne, ja sam pitao koja. Nisam prekinuo. Pitati i prekinuti je drugačije. Ovaj Bošnjak mi je drug iz detinjstva, samo da znate. Da, da, znamo. Slopšija prvi. Skini jako da ću. E, primamo se jako. Ćemo. Tu svata da tu uđe naš. Ški lepo izglede. Ova dom... Mislim da se ga fara. Jer on to možete savjeti. Nije da nisam više. Onda pa sada liči vara, neka ne vara. Sve zavisi od vas. Neki počeo sam iko ne da radi po tvom. Strašno. Po? Po tvojom mišljenju i ideji. A, nema ima. Ako se sećaš se. Naravno. Nemojte da mi prosirate, ja nisam u drugom stanju. Teško je. Teško je. Ne, teško. Zahtevno je. Svi bi slikali kad bi bilo ovako. Dobro večer. Ajde, Rolet. Dobro večer. Ima. Dobro večer. Čekaj, Rolet, prođi ga. Ej, ajde, Rožiš. Izvinjam se, ja sam malo zakasnio. Za neke si i poranio. Jako je. Jako je fio, ono. Ili ćeš na stolicu ostaviš? Može biti, imaš nešto unutra? A ima. Imamo lovu, pa da. Stavimo neke. Gledaj, Rob, da. Evo, kad će... Tamo upada, da mu što ovdje nije su. Kao povjeti, ne. Да, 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 да,
otvorimo još hoću. Futbolu. To je baš ruk. Ja kažem, ne li je dokument. Je to moje. Izvolite. Mi sad, ali oni su išli po kućama danas kod jedne žene, sutra kod druge i tako dalje, i kafe nisale. Mladi su voće krali, najčešće ovaj. Jesu, mi smo krali voće. A mi smo ovi svuda, od tacu. Molim. Evo, neki role su svedoci te priče, ona je izuzetno interesantna i dirljiva, meni je baš onako bila nekako posebno u svim ovim našim razgovorima. Ja nisam do sad čuo te detalje, evo Role će to lepše da ispriča kako je došlo uopšte do toga da mi Role kaže to pre par dana u jednoj drugoj emisiji Novogodišnji koktel. A vezano je za vašu porodicu i za vas, za vašeg oca. Znamo da su sve migracije teške i da one nose za sobom i veliku bol i patnju i tugu i tako dalje. To je urezano u svakom pojedincu i u porodicama za sva vremena. Tako da nije bilo lako ni kad su posle oktobarske revolucije Rusi došli u Mitrovicu. To su Belogradejci. Tad je došao sa maršalom Wagnerom. Sad će da kaže Role o čemu se radi. 19. godine, recimo, moj otac je 19. došao. Znači, još dve godine se borio protiv bolševika. Bio oficir. Oficir, što kaže Dragan Belogardejac je bio. I sa Vrangelom, generalom Vrangelom, tad je došlo preko 50.000 Rusa u Jugoslaviju. Oni su došli u Jugoslaviju zato što je kralj Aleksandar, mislim, bio prijatelj sa ovim bivšim, mislim, carom Nikolajem, koga su posle tamo u Jekaterinodaru ubili bolševici, celu porodicu i njega, i najveći je broj došao u Jugoslaviju, preko 50.000 dinara. Ovde kad se počeo, što je Slavko rekao, malo kad je počela da radi Trepča, to je stari trg Zvečan, oni su bili uglavnom inteligencija. I onda je veliki broj Rusa došao ovde u Mitrovicu. Bilo je tada preko 90 porodica u Mitrovici koje su radile u Zvečanu. I onda su one veoma mnogo uticale na kulturni život ovoga naroda. Ovo što smo malo pre konstatovali, to bio je kosmopolitski grad, što bilo je sa svih strana, iz Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Like, Slovenije, Hrvatske, to je bilo. Ali uopšte nije bilo, mislim, nekog neslaganja između toga. Svi smo disali, što kažu, i družili se i ovako, nije bilo ni vođenje politike, tako je, bilo je. Imali ste druženje u samom gradu što se tiče Komšiluka i Mitrovice kao grada, ali vi kao Rusi koji su došli, vaše porodice, vi ste imali nešto što je na neki način bilo skriveno, to je ono što hoću da vas navedem, što mi je Role ispričao, ali zato će on sada kaži o čemu se radi. Postoji jedan deo vašeg života i druženja koji je malo bio skriven, a vezan je upravo za tu potrebu da podelite patnju među sobom. Evo Role neka kaže. Svakog petka, čini mi se, skupljali su se Rusi kod nekoga. Kod mog teče, Birjukova Gligorija. Mi svi izađemo iz kuće. Ja sam stanovao tu sa majkom i sa bratom. I Volođa, moj brat, tetke. Onda se oni skupe, normalno rakija, piju, pričaju, pevaju, na kraju se isplaču i odu kući. To je ta tuga, teška tuga za domovinom. To ne može, to samo Sloveni mogu da tako patiti. To je nostalgija. Ima jedna pesma koju peva Zvonko Bogdan, zove se Večernji zvon. Može se čuli to. A tekst je otprilike, parafrazirat ću, imigrant u Americi, pada noć, on se seća mesta odakle je i sad pretpostavlja šta se dešava tamo. Ko se skuplja, ko gde i strašna pesma. A prvu knjigu koju sam morao da pročitam,
zbog teče, to je bio Taras Buljba. To obavezno. Posle toga, ognjem i mačem Sijankevića i onda smo terali literaturu, uglavnom. Ovaj. A kad je išao na pecanje? A to je Zaporožac. Zaporožac. Da. Ovaj, Valentin. Da. On je imao jednu trsku, jedan štap, možda i bio i štap drenovine, ne znam. I on pođe polako na sitnicu tamo na Ivar i vraća se normalno, nosi štap. Nema riba, mi pitamo Čekavantin šta je, a danas nije radi riba, nije može. A pitamo ga, ima ribe, o, ima som veliki, to nije može udica, to mora čengele, to veliki som. Dobro, on je išao u ribe pa po nedelju dana, po 10 dana, pored sitnica. Tad je bila sitnica Ibar, puno ribe. Recimo, sitnica je bila čuvana po Somovišara. Sitnički štara i to. I on je to, mislim, ali uopšte, mislim, Rusi su voleli ovako da pecaju ribu i tako to. Jel mogu ja da ispričam... Sve možete, koga proće neka priča. Da ispričam jedan događaj koji je bio, evo ga, Aca je živ, učestvovali smo ja i Aca. To je bilo negde pre 55. godine. Vraćali smo se iz škole i radio se ovaj putni nizbor do prema mostu dole. Bio je ovaj... Valjak je išao od ozgo nadole. Valjak je išao od ozgo nadole. I kad smo mi naišli, Valjak se baš spuštao dole i bio je otprilike negde na onoj prvoj nizbrdici dole, prvi deo. I mi ko deca popnemo se na Valjak. Ko? Aca, ja, Danilo Dabović i Vavić. Vavić, Čokot. Čokot, Čokot, jeste. Popnemo se. I mi, ko deca, ja sešam se, imao sam drvenu torbu umjesto... Otac napravio. Otac mi napravio torbu gdje sam držao... Jeste, tolav je bio onaj. I ovaj, i mi popnemo se... Danilo... Danilo Dabović, jeste. I jednog momenta vidimo Valjak nešto ubrzao. Šta je to? On je počeo da viče. A Valjak otkazao košnice, ide nazad dole. I mi šta ćemo? Valjak već zalaufao. I mi počeli da bežimo. Ja skočim na jednu stranu. Udari u banderu, Valjak. Ja, Barak se zaustavio, udario u banderu, a između bandere i Valjka njegova noga. Yes. Zadnji deo, ovaj, mišići pozadnji. Zadnji deo. Danilo Dabović između dva točka u Valjku. Da nije udario Valjak u banderu, ovi prednji točkovi sastavljeni, Danilo bi bio kao palačinka. A Čokot je skočio, ali ga je malo zakačio. Valjak tamo da mu je prst samo prezao na jednu nogu. Jedino ja, od torba mi je otišla, ko ne, negdje, ja sam skočio na tranu, ne znam nijak kako i tako je talo. Evo ga, tako jeste, bilo? Tako je. Evo, vidiš. Ja sam bio tad, hteli su da mi seku nogu, to je leva. Jeste, jeste. Ceo ovaj mišić zadnje lože. Tad je bio Vuksanović, doktor Vuksanović, Vladimir, čuveni hirurg, koga su uvažavali i cenili u Beogradu. I ako je neko išao u Beograd po tom nešto hirurškom intervenciji, oni su štačaš kad imate vi Vladimira Vuksanovića. To je bilo pre 55. godine, ja ne znam moj ujak, Dukin otac, Duke Orovića, otac, to mi je rođen ujak, on se znao, pošto je moj ujak i moja majka iz Lijeve Rijeke, iz Crne Gore, od Orovića, a kuće su tu blizu, on je kuće. Vladimir Vuksanović. I on je došao kod njega u bolnicu, tad je bio komandant grada Peć, Dukin otac, posle rata, posle oslobođenja. I onda su narizikovali da mi ne seku nogu, nego ostavili. Eto tako sam ja ostao sa nogom. Dan danas ima ožiljak. Imam to. Jesu si mogao penziju da stekliš što da znam. Da sam se skinuo pa 100%. Što li će rekli Slavko, samo dvojica još nisu rekli ništa. Pa čekamo njih. Vojka nešto ne priča, i muški, i muški, i gospodin. Ja sam njemu rekao za mikrofon da mi ne daje. Mora nešto stari trga, pogotovo u sport, a Mate Muški, neizbježna priča, prvi put je ovako u ovom društvu sa nama i prilika da čujemo mnogo više nego što smo čuli u jednoj ili dve emisije.
ko će sad? Da? I? Mikrofon. Mogu ja. Dobro. Zahvaljujem se na ovaj datom vremenu. Pa šta da vam kažem, na primjer da vam ispričam koliko mogu i kako umijem od fudbal u Mitrovici od 60. godine onog veka do ukidanja tog fudbala pod znacima navoda 80 do 80. Kako si počeo fudbal, recimo? E sad, ajde počnemo od mene pa ću da na... Ja sam završio ekonomsku školu u Urošu 61. godine. A inače stanovao sam u sindikat, imao sam društvo, generaciju jedno od 15-16 nas. Božović, Milentijević, Vukosavljević i tako dalje. Bili smo tu. Brajević, Sloboda, mlađi brat od ovoga Mladena, Jakšić, Suci i tako dalje. Klajton smo ga zvali, on je nažalost mnogo rano umro u 40. godinu. Suci je isto tako pokojno od te grupe. Sad za sad, koliko ja znam, živi smo ja, Dragan Milentijević i Mirko Ilić i oni su imali tu kuću dole ispod Dilićovi iz Rudara. E sad, ja sam završio ekonomsku školu i došao sam u Mitrovicu i upisao sam fakultet u Prištini, se otvorio 60. godine. Ja sam upisao ekonomski fakultet u Prištini i u jesen 61. godine. E, sad, preko leta bio je turnir jedan u gimnaziju gore i ja igrao tamo, dobro sam igrao mali fudbal, odlično, i rukomet sam igrao u ekonomsku školu. I pokojni Pero iz remonta mene ugrabi i registruje me za remont. I ja igram u jesenjem delu prvenstva za remont. Nisam sve utakmice, ali tako to. Na zimu, između 61. i 2. pređemo u Rudar. Rudar je bio u drugoj ligi. E sad da se vratim na Rudara, kako je ušao Rudar. Bila je Rudar, Trepča, Kosovska liga je bila, Kosovsko-Metohijska. Ajde, dobro, sad ja da ne predimo. U jesenjem delu prvenstva, 59-60. Priština imala 5 bodova više od Rudara. Bila je i Trepča, u kojoj su igrali Đoka pokojni, Šora pokojni i tako dalje i tako dalje. I Rudar je postoje. I onda u proleće Rudar osvoji prvo mesto, preskoči Prištinu. I u kvalifikacije prva instanca je bila ovaj Dubočica. Prvak Srpske lige tam. Dubočica, Rudar izgubi tamo 4-2 60. godine, ovdje pobedi 4-1. Iako je Lakić dao odmah 1-0 su poveli, na novom stadionu bilo. To već Lakić je dao, koji je igrao posle za Vardari, dobro, nije bitno. Druga instanca posle toga je bila Lovćen sa Cetinja. Ovdje Rudar je pobedio 6-0, tamo je izgubio 2-1. I Rudar je ušao u drugu ligu 60. godine na leto. Tad je postojala prva liga od 14 klubova u onoj Jugoslaviji. I dve druge lige, samo istok i zapad. Rudar u prvoj godini ostao je u ligu, jedva je ostao u ligu, ali boga mi tu je, neke su radnje su bile neke, tamo vamo, Rudar pričala, kupi utakmicu u Sremsku Mitrovicu ili, dobro sad ne pričam, završeno to, 60 i ostao je u ligu. E, kad je Rudar ušao 60. godine, iz Trepče su, stare Trepče, došli su pokojni Šoro, pokojni Đoko, čuo sam juče, nisam znao, pokojni Duljak, prešli su u Rudar, ali Đoko i Šora su nešto završili nešto i onda su, Šora je u Fofas, Krstov Kaljajac, dobro, izvinjavam se što... Đoko, sad ću da ispričam i za Krstom. Ovaj, i Krsto je igrao normalno u toj Trepče, ono, ali Krsto se razboljao i otišao u Beograd. On je isto prešao kod Rudara i on i Kaljajac i Šora i Đoka i tako dalje. I Šora i Đoka su nešto završili, ono, pa je Đoka bio tamo neki funkcioner u Trepči, ne podcenjam, Šora u Fafos i tako to. Kaljajac je otišao za Beograd. Duljak je ostao u Rudaru, ali nije, ono, počne bolestan i ovo, i sa nama je išao, ovaj, na pripremama, ovako, vodili smo ga kao zaslužovog i tako to.
I Trepča iz Trepče dođu ovame. Ostane Trepča u toj nekoj ligi nižoj, nižoj ligi i 62. godine u krajem decembra u Keljuštu sastanak, konferencija nije važna ili ovo, i Trepča se gasi, a iz Trepče dođu u Rudaru, dođu Đorović, po koni kažu da je, Ćorović Muhamed, onaj, Đorović, Agim Deva Ćorović, Agim Deva, Nazmi Mustafa, zvani Nani, on je bio talenat dosta dobar, ali razbolja se brzo, i Mađuni, ali Mađuni je tad bio ovaj u vojsci, pa je, to je bio četvrti taj igrač što je došao u Rudara. I Rudar, Trepča se ugasi, Rudar u proleće 63. godine. Zove se Trepčanski Rudar. Jeste, to je kao Trepčanski Rudar, pazi to, znam se ovo. Na leto, od leta posle, zove se samo Trepča. To je tako, taj. E sad, ovaj, mi smo bili na turneji po Nemačkoj istočnoj, ne ovoj zapadnoj, nego istočnoj, tog leta, i igrali smo jednu utakmicu, bio zemljotres u Skopje, pa smo igrali jednu onu utakmicu 63. I ovaj, igrali smo jednu humanitarnu, to sećam se, ono, na šator, ispod šatora smo uručali, ovo. Igrali smo 1-1, za nas je dao Go Šoškić, onaj centar half što je otišao posle Olimpiji, a za njih Šulinčevski, sećam se toga. Miloš Šoškić, jeste iz, on je iz Lotine. Šoškići su iz Lotine kod Andrijevice. A inače je imao kuću, oni su posle onog rata prešli 28. godine u ovo, kod Beograda, kako se zvaše ono mesto jedno. Tu odatle je ovaj Miloš Šoškić, on. A stric mu je ostao tamo u Lotinu. To je od Murine do Andrijevice. Dobro, to došlo. Šoškić je otišao posle u Ljubljanu, tamo to. On je u Olimpiju. Gde dole? Nisam te razumio. Ne znam koji. Nisam te razumio. Šta si pitao, izvini? Otišao u Ljubljanu kad je završio. Ne, on je igrao za Trepču. I ovde iz Samačkog bloka, ona je pokojna isto. S njom otišao i oženio se tamo i ono. Sin mu je mali bio stalno na televiziji reklamirao, kao beba, reklamirao neke tamo, znali smo, dobro sad to i to. Šole otišao tamo, odlično, bio je dugo godina igrao, posle bio im i trener i tako dalje, i tako direktor kluba i sve to. E sad, važni momenti posle toga, kad je u pitanju fudbal Mitrovački, je 68. godina na leto, igrali smo kao neki play-off sa OFK Beogradom. OFK Beograd u toj godini, 67. 68. u jesen delu prvenstva imao samo 6 bodova. A onda... Imam jednu samo molbu, kad pričate, malo gledajte i njih zbog kamere da ne bude samo iz profila. Da, dobro, jasno bih. U redu. I onda u jesenjem delu samo su uzeli 6 bodova, a pre toga su otišli u inostranstvo s Samrđić, najbolja dva krila Evrope, Samrđić i Skoblar. To je Skoblar je posebno bio i da ne pričamo. I onda slabiji deo tima, oni uzmu u jesen delu samo 6 bodova. Onda, a Šekularac se vrati iz Nemačke, Miloš Milutinović se aktivira, on je bio bolestan većinom puta, i oni u jesenjem delu prvenstva između ostalih. I navala im je bila ovaj Turudija, Gugleta, Santrač, Šekularac, Milutinović, i oni u prolećnom delu prvenstva uzmu, pa da su stali na 24 boda ili na 26, i bili su četvrti od pozadije. Dva su ispala iz prve lige, dva, a treći i četvrti od pozadije su igrali kvalifikacije. Bili su OFK Beograd i sa drugoplasiranom u drugoj ligi, u istočnoj grupi i zapadnoj. U istočnoj grupi mi smo, Bor je bio prvi, mi smo bili drugi. U zapadnoj grupi je bio, ne znam ko je bio prvi, mislim da Zagreb, ne Dinamo, nego Zagreb, a druga je bila Sloboda iz Tuzle. I mi izgubimo u Beograd, igro Šekić Milutinović, izgubimo 7-1, ovde smo izgubili 3-2. A
Sloboda pobedi u Tuzli 3-0, izgubi na Rijeku 4-0 i ostane Rijeka. Ono. I, ali u Beogradu, baš kad sam već da ispričam, kako, krenuli smo 1-1, damo gol, poniši nam ga sudija i onda Milutinović po desnoj strani i Delibova je naš Delibašić igrao levog beka. I on njega fis, direktno crveni karton. I sad ja sam pre toga igrao celo, skoro poluvreme je bilo 1-1. Sa Šekitom sam se sudarao, mislim ono vezna linija i tako talje i tako dalje. I onda mene prebaci na levog beka, ja sam igrao sve, ali na levog beka ja tamo penzionišem. Šekić uzme loptu od 16 metara, dođe do 16 terca, gleda tamo da Santar cup go. Ovaj go 7-1 izgubio. Ovde posle 3-2, baš Šekić je počeo utakmicu, posle izašao. To je bilo 68. 69. opet uđemo, sa 68. se naprave 4 grupe druge lige. Istok, sever, zapad, jug. Jug, Crna Gora, Bosna i Hercegovina, istok, Srbija, i Makedonija, sever Vojvodina, Slavonija i tako to, sever Slovenija i ovo okolo gore tamo do Zagreba, a sever je bio Vojvodina i Slavonija i tako dalje, tako dalje. Četiri grupe. I mi ponovo 69. godine zauzmemo drugo mesto i igramo kvalifikacije. Bile su dve prepreke. Prva je bila budućnost iz Podgorice. Ovde pobedimo 1-0, tamo izgubimo 3-0. Tu su utakmicu neke sumljiva je bila. To je što je. E, posle budućnost, druga prepreka je bila Sloboda iz Tuzle. Ova iz Tuzle jeste. I prvu utakmicu budućnost odigra 1-1 u Tuzli. U revanšu 3-0 za Slobodu. Čaja da dva gola. Čaja je bio i kapiten, Čaja Jevremović. On je bio u Tuzli i kapiten i tamo je doktorirao i sve. I najduže igrao fudbal, on je igrao u prvoj ligi, u onoj prvoj ligi igrao u 37 i 38 godina. Čaja, on je prešao u Tuzlu, 63. Pazi, 63. godine. Ne, živi u Beogradu. Ja sam sad prešao. Znam da je posle rata, posle i on i Miki Popović su otišli 63. u Tuzlu, 64. odavde je otišao Demić, onaj iz Riječanin, isto u Tuzli. Ganić je otišao u Tuzli 65. U Tuzli i onaj Javdičić igra u Tuzli, centar halfa, jedan krupan, Javdičić imao 2 metra, svađao se, a Caci Ganić. On je bio ovako malo, što bi rekli, odličan igrač kontra ovo malo, vrlo. I ga, valjda, udari ga dva put, posle Ganić pređe u Prištinu, posle dođe kod nas i završio karijeru. 71. godine oni Pindović završio karijeru. To su ti, onda šta je, dođe 76. 75. 76. za malo nam je izmakla prva liga. 76. 77. smo ušli u prvu ligu. E sad jedan događaj, 76. je krajem novembra, kad se završilo prvenstvo i početkom decembra bile prvenstvo Republika i Pokrajina kod nas ovde na Kosovu. Tačnije Prizren i Priština. I reprezentacija Kosova, mi pobedimo prvo Bosnu i Hercegovinu 2-1. Ja sam slučajno jedan gost centra udario loptu, ono pala ispod, Marić je branio i uđe u gol. I pobedimo 2-1. Polufinale, sa Sloveniju smo pobedili 2-0, ali smo igrali u Prizren. U finale smo igrali sa Makedonijom, isto pobedili 1-0, dao Zekiri, dao gol. Kao Kosovo, jel? Jeste, Kosovo. Šest republika znači, bili redenta. Šest republika, može biti, može biti. Šest republika i dve pokrajine. Razumeš? Pokrajina Kosovo, Metohija, dobro, ajde sad, i Vojvodina, to su bile pokrajine, a republike normalno, Srbija, Hrvatska, Slovenija, Crna Gora, i Makedonija. I mogu ja da te pitam posle nešto? Samo još da završimo. I osvojili smo, samo ovo pa ću da pauziram, pa ćemo još posle. Ne, ne, ima posle. I oni,
I pokojni Rešat Mustafa bio u tom fudbalskom savezu Kosova i Metohije. I oni nama, sad trebali su da nam isplati dobre, bila je nagrada, pre toga su nam rekli, nagrada ako svojim budemo prvaci, da će to biti primer, baš dobrih pare, ne mogu se sjetiti sad. Oni nama to večer kad smo slavili u onaj hotel, kako se zvaše, Grmija, nešto, u Prištini smo slavili. E, u taj, oni nam podeliše neke značke kao zlatne, a lova, lova nikad nije stigla. To, i to sad sad znam. E, mogu da se sad da pitam? Ajde, dođe. O tom mišljenju. Zašto je Trepče, da li je moglo da stane i dalje u prvoj lizi? E, i šta je, koji razlog? To sam zaboravio. Jer, pravo da ti kažem, nisam se, dobro, to nisam zaboravio, nego ne sad. Trepča kad je ušla u prvu ligu, onda je došlo do provjerenja, mi smo otišli na pripreme, pa na onoj tamo kod Bačke Topole, 36 igrača je bilo. Kad je Trepča ušla u prvu ligu, pokupili su sve sa Kosova i Metohije igrače i doveli tu, što nije bilo potrebno, možda 2-3 u vrh glave. Ali to je, politika. To je već počela politika. A nažalost, ja nikad nisam volio politiku, jer ona uništava sve. I sport, i život, i tako, i da ne pričam više. Počelo je posle ono. Crnogorac. Ne može Crnogorac da igra. Bosanac. A, treba da igra Srbin. Srbin, ovaj, mora da igra Albanac. Ovo ono, kad su počeli da... To je krenulo uništenje i fudbal je ispao iz prve, a imali smo tim, tri tima smo imali, ali smo imali tim jer odlične igrače. Svi su se čudili da ispadnu, ali ne možeš da ostaneš u ligu kad se preča postati politika pod znacima navoda, razumiješ? Tu nema ništa. Evo ti danas, mi smo svedoci, ja na primjer gledam to u Engleskoj, oni Crnci, svaki klub Engleske, veliki klub Liverpool, Manchester United, onaj Chelsea, Manchester City, ima Crnca više nego ovo. Ako hoćeš kvalitet, onda je završeno više da li je Crnac ili Nemac ili plavi ili žuti. Ali nažalost to je, kažem, politika, ja i najviše što mrzim u životu, mrzio sam politiku. Evo, još jedno pitanje. Još jedno pitanje, predstavljam. Prva utakmica Trepča u Mostaru protiv Veleža. Jeste. Tebe Varagić stavlja na... Kako si se osjećao? Evo ovako je bilo. Na pripremama sam bio najbolji igrač, to je i on non stop govorio. E sad, šta je došlo? Evo, baš ta politika, pazi sad. Ja na pripremama budem bio sam kapiten, ja sam bio kapiten, imali smo tri ekipe, jedne sam ja bio kapiten, jedne pokojni Mrđa, jedne Đakaj. Tri ekipe smo imali na pripreme. I onda na sve utakmice na pripremama ja sam vodio i najbolji, daleko je govorio Varagić, najbolji muški, bravo to, vidite kapitena, ugledajte se na njega, vrte. I u Mostar, pred utakmicu, on mene kaže. Kaže, mi ovu utakmicu ćemo da izgubimo. Izgubit ćemo sigurno. Stvarno je dobar bi igro Halil Hodžić, centar fora, Marić, Brani i tako. Ali on kaže, slušaj sad ovo, on mene kaže, zove za Varagić. Kaže, ovu utakmicu ćemo da izgubimo. Da te ne bi ja bruko, nećeš ni da se skidaš. I ja u gledalište. Ali, šta stoji iza toga? Opet politika. Čim je ušla politika? Treba da bude kapiten druge nacionalnosti. I ja u publiku, fino, i baš neke gledalci, za vreme utakmice, i gledalci neki, ovo što vam pričam. Ja sedim u gledalište. Loptu u nogama, nisi mogao da mu oduži. Vidi samo ovo još. Veliki borac. Vidi. Ja na tribinu sedim, kako sam se osjećao to, dobro. A tu iz publika neke, ovi što gledaju,
kaže, nema onog najboljeg njihovog igrača, onog Mušikića, a ja do njih, oni diskutuju, čuti, i tako. Pa šta, pa ja sam u publiku, pa u publiku ja. Ono, nima ni nervba, ja ste. I onda, ja sam se onda opustio i tamo vamo, i onda bila je to, umešala se politika. I ja sam završio tako, još sam igrao posle ono, ušli smo u finale, igrao sam kup utakmice mahom najviše, ovdje smo u kup utakmice, jedna od presudnih bio Dinamo, u regularnom vremenu igrali smo 0-0, na penale smo ih dobili ovdje, a prvenstvenu utakmicu smo ih dobili 2-0 ovdje, u prvoj ligi, i 78. u finale smo izgubili od Rijeke 1-0 u produžetku. To sam teo da vas pitam, tu su dve, tri karakteristične utakmice za taj period prve lige. Utakmica sa Vardarom u Skoplju, Dinamo ste pomenuli i finale kupa. Pogotovo ta finale kupa protiv Rijeke koja je diskutabilna zbog sudije. Ja, pa dobro, oni su, dobro, sudija kao to navio za Rijeku, ali dobro, to je u produžetku je bilo to i... Uške, može jedno pitanje? Može. Redko se vidimo. Ja pamtim stara generacija fudbalera Trepče od Bebana Mašana, onog centar halfa koji sam u špicom udaro i ovo ono. Sveća tako to. Do Gucija Guštera, Bedrika Hamza, onda kasnije na glavci nova generacija. Čini mi se da imam podatak da je Trepča ušlo u najviši rang takmičenja na mučke. Kao pod imenom nekog mesnog kluba. Jer je bila fuzija Rudar Trepče. Čekaj, evo, ja sam to i... Malo sam pre ispričao, vidi. O bogatstvu tog života upravo da je voliš bio. E sad ću da ti kažem. Trepča je, vidi, Trepča sa pokojnim Đokom, Šorom, Kaljajac, pokojni Kaljajac. To je, ta je bila Trepča 58. 59. To je bila ekipa pičko. Bila je, bile su četiri zone. Ja tad, to je 56, 57, 58. Četiri zone. Ona je u toj jednoj, ja mislim da je to bila sad četvrta zona. Trepča bude jesenji prvak. A u tu zonu, dozvoli, samo ovo da završim. Ja, to je sad, Rudar nije bio tad u to, nego je bio Rudar u Kosovsku ligu. 57. 58. Imala je Kosovsko-Metohijska liga ili kako se, dobro, Kosovska liga. A Trepča je bila u zonu, to je bio veći rang. Jel me razumeš? I ona bude jesenji prvak ispred Radničkog, između ostalih, ispred Radničkog i Niša. I onda, pazi sad, te godine, da li je 57. 58. sad ne mogu da se zakunam, ili 58. 59. I onda Trepča, onda Kosovska liga, Trepča normalno padne u rang, Kosovska liga, Kosovsko-Metohijska liga, igra Trepča, 59, sad pričam za 59. 60. Trepča, Priština, Rudar i tako dalje. A Rudar je pre toga igrao u Kosovsku ligu. E, Rudar iz Starog Trga, to je bilo. Rudar iz Starog Trga. Jel me razumeš? Sad. I sad, igraju 59. godine na leto, isto kvalifikacije za... E, sad da se stvaraju druge lige. Jel me razumeš kad sezone? 59. se stvara druga liga. I... A Trepča posle u prolećnim delom ponesta bude četvrta. Ali samo tri direktno idu u druge lige. Tri, Radnički, Niš i sad još dvoje, ne znam, ali sjećam se mnogo Radničkog Niša. A Trepča igrava kvalifikacije i ne uspe. Otpadne prvo od Timoka, primjer. U Bošću sam se igrali, samo ovo sam. U Kraljevo i... Zato nije ušla Trepča. Izvini sad, da je završen. Samo da završen. E, i onda Trepča ne uspe u te kvalifikacije i ostane u Kosovsku ligu. I u jesen, kažem, 59. 60. I Trepča i Rudar igraju u Kosovsku ligu. Rudar bude prvi i pričao sam. Prvo eliminiše Dubočicu, pa tamo 4-2 izgubi 2-4, ovamo pobedi 4-1. Druga instanca Lovćen, 6-0 ovdje, 2-1 izgubi tamo i postane drugoligaš. 60. godine na letu. I 61. Rudar je ušao, ostao je u ligu, to je bilo tamo, vamo.
Milica, htio sam samo ovo muške da pitam. Znamo kad je bio stadion od Žake, kad je Zvezda dolazila, Tomić, ja. Krivokuća, yes. Rezerva, Rudinski, Pindović, ovaj... Međutim, kasnije, ja znam, bogatstvo tog života mi od pored ostalog Mitrovice je i muški svedok i ovaj, argumentovno to iznos. Mitrovica imala neka koliko klubova od mesnih onih, ali za mene su fudbaleri, Miško, bili nedodirljivi i ja sam bio jako ljubomoran na njih. Zašto? Uvijek ste imali više para. Ovde je bila plejada fudbalera iz cele Jugoslavije, uvek su imali kola i najlepše devojke su mi bile oko njih. Znamo njegovu suprugu Dragicu, lepoticu, medicinku i ovo. Puni su bili pare. Ja se sećam Muškija, izlazi iz Poleta, džepovi. Šta ste radili sa tim parama? Dobro, Ramadan vrti. Ja sam trošio pare. Lično da... Pola je uzela trojka, a ovo ostalo... Bio je nemilosrdan prema parama. Vidi što se tiče... Vidi što se tiče trepče sa parama, to je bilo, nema šta da pustim. A dobro, ko je bio najštedljiviji od vas? Pa imalo je ovaj štedljivi, imalo je. Na primjer, malo kasnije, na primjer, ovaj mali Radojević, ovaj... Mile Radović, a taj je bio za... Ali ja sam čuo u ono vreme da su ti kockao malo. Ne malo, nego mnogo. Pa dobro, ja sam čuo. Pa dobro, sad... To je već, to je već druga priča. Ako hoćemo da se veđemo i ti imaš koncove ušli. To je već druga priča. E, si završio, kaži kad si došao, ja treba... E, samo ja, još da ispričam jedan slučaj, ali to je bilo... Kad sam igrao isto bio Rudar Trepča, to je od tih godina i ja sam stanovao u sindikatu, 68. godine sam se ovdje prosao, u sindikatu što sam srušio. I sad, u to vreme, ono, 63. četvrte, redko kad smo imali dva puta dnevno trening, nego jedan puta. Ali ja ono, kasno uveče negde budem, ono, pa malo više spavam, a imao sam jednu polu specijalku, biciklu, to je bilo, znači, prije 66. pošto sam Fiću kupio 66. I to je znači bilo 65. tako i nema, nije. I ja fino sa onom specijalkom u Topolica. Specijalka, to je besta, to je to. Biciklo, ono, polu specijalka, tako, biciklo. Nije kontraš, nego... Ali nešto specijalka. Mi smo je zvali specijalka. I ja odem u ovaj, i sad nekad igram, nekad ne igram. I jednom smo igrali protiv, u jednu ekipu ja igrao pre toga, a posle toga sa specijalkom pa na stadion i trening. Ništa, nikakav filozof. I jedan put igramo protiv Acine, ako se seća Acu, protiv njegove ekipe nešto, ili sam ja igrao za nekoga, ne znam, ali sam igrao. Ja i Topolica i Acu. Acu imao merak na mene da fisne. A imao je jasni nogi. I slušaj, da li ću da se setiš, ne znam. I sad, ja sam imao loptu. E sad, Topolica, slušaj sad, Topolica ono, pa između Topolica isto igra, znaš, ono, nije bio ograničeno, nego i Topolica. I ja imam loptu, e sad, da ću se, vidim ja zaletao, periferni pogled, zaletao sam na mene oštro, razumiješ. I jako bojagi, hoću ovamo, pa izađem iza ovoga, iza Topole vrc, a Aco kako je zamahnuo, pa kad je u drvu, pio u Topolu. Ono koru skinao se od Topole. Jer se sećaš li to? I Aca je bio posle na bolovanje, koliko nije igrao Aca. I sad ja nešto da ću. O, da te podsjetim samo. Ajde. E ovako, mnogi ne znaju, a ni vi, a trebalo bi da znate kratko o meni, o vezi fudbala naravno. A posle ću ja nešto... Posle moramo da se vratimo na Kolumbiju. O istorijatu, ovaj... Slabo se čuješ na televiziji, ovaj mikrofon je baš naj. Ja uopće ne pričam na televiziji. Ne, nego ova kad je emisija u pitanju. Evo čemu se radi. Pomenuo je sada 61. godinu. Ja sam igrao fudbal za gimnaziju, on je igrao zajedno s ovim iz tehničke škole. S Obitom, Dragan Milentijević i ti ovaj Nevas. I mi smo ih obavezno tukli. To se sećam kod dan danas. Ja sam igrao vamo za gimnaziju, staru gimnaziju, i on bi rekao, samo bi došao ovako, čuvajte samo Milića. Ja ih nazivam 3-4 nataložim, dam Mići Miletić, on ko iz stopa razbija sve i uvijek smo ih pobeđivali. Ja sam tada dobio diplomu za najboljeg futbalera
od srednjoškolaca u gradu Mitrovici. To je bilo 61. godine. Ovo što sam rekao završavam. Pokazat ću vam diplomu toga. Još nešto, stanem na sekundu. Ja kažem, i dan danas se on to zna, najbolji fudbaleri u Trepči su bili Mušikići, po mome, i Boško Vukmirović. To su za mene uvijek bili najviše fudbaleri. Nikada Pindović, nikada Ganić, jer znao sam šta je fudbal, igrao sam. A što je on malo pre pomenuo, Krstu Kaljajce iz Vučitrna, Novico Kojić je zaboravio iz Vučitrna, Vučurović je iz Vučitrna, iz Bukoša. Ovaj, kako se zove četvrti, ovaj isto iz Vučitrna, sasvim malo, Drobnjanko i Đoka, oni su isto Vučitrnci. Svi su oni Vučitrnci i svi su oni igrali kasnije, jer mi smo bili najbolji fudbaleri. Teo sam to da kažem, kod nas je fudbal, samo što smo bili sirote, opštine, nismo mogli ništa. I ja ću diplomu da vam pokažem kao najboljeg fudbalera srednjoškolaca po imenu i prezimenu, ovaj Radio Danić bio sekretar ovog Sopke, on mi je potpisao. Toliko sam dobro igrao fudbal. I onda Trepče izađe iz četvrte zone. Koji je bio sekretar Sopke? Molim? Koji je bio sekretar Sopke? Ja Radio Jordanović. Nikad nije on bio. On je mene potpisao. On je bio profesor Jakov. Ne, on je radio u Sofiji. Radio Jordanović nikad nije bio u Sofiji, on je bio član Partizana. Dobro, neko mi je potpisao, samo ja ću da vam pokažem to, crno na belo, nema veze to. I igramo mi, evo i ovo završavam, igramo mi, izašao Trepče iz zone, ovi futbaleri koji su bili malo bolji, sve negde otišli kuda, i sad se stvara novi tim. I mi pravo ulazni mi. Igramo utakmicu gostujuću. I mene ovaj Pera postavi tamo za, ne, nije Pera, ne znam ko je bio trener tad, i mi igramo za Vlaznimi. Ja dam jedan gol i na Mesin jedan gol. Ali kad smo došli u Đakovicu i silazimo iz autobusa, Đakovčani sve nas gledaju u zadnjice s oproštenjem. Gledaju, rekao, šta je ovo, istina? A mi imali crvene gaćice, dresovi. I posle meni otac kaže ovako, kaže, hoćeš ti školu ili ćeš fudbal? Ja vidio gde sam, šta sam i prekinem fudbal, kao počeo da studiram i studirao sam. To sam teo da kažem, pokazat ću vam diplomu, ne da se hvalim, nego to je istina. Bio sam jedan od boljih fudbalera, samo što sam Šoškić i Šoškić, kad je došao tu, ovaj, u naš razred je sedeo tu ispred mene, on ništa nije znao. Na osnovu fudbala je sve položio. Ta ne znam ko je bio direktor, oni su ga. Mene Sekulić obori, samo na jedno pitanje, kad je Marks umro? Ja onako nešto, 1883, nešto, nije tačno, evo ti jedan. I obori Sekulić, ovaj Zleposavić, obori me da polažem. A Šoškić i Dodik, jedan Dejan, ne znam da ga znaju oni, iz Beograda, došli preko onog Halidu, preko onog trenera, Bošnjanka, kako se zašao je trener? Marjanović je drugar veliki. Završili sve to, a kad smo igrali na male golove, svaka druga lopta Šoškiću sam provlačio kroz noge, na malom fudbalu, kroz noge, a ono ima tako ovako, ukrsti noge u ovom položaju, toliko o tome. Ja bi malo kasnije, kad bude imalo vremena, da kažem nešto o Mitrovici kao gradu, nešto istorijskog karaktera. Tako, ne sada. I moramo malo više, da, kako da ne. I malo više da pričamo ovaj muški, ovaj muški ko zanijemo. Samo vi vrtite mikrofon. Kotanović ništa ni volio. Ovo je malo, ajde svi bi malo mogo da pristavljaju. Svi su bili bre neki jaki. Vi postavljajte pitanje Matacu. Svi su bili neki jaki igrači. Ja sam bio najbolji igrač, jedino je kod njega. On bi bolji od mene u njegovom hajduku iz njegove ulice. Pa da kažem za Rudar iz Starog Trga, on je formiran negde 1949. godine. Formirao ga je pokojni Radovan Anteljević i pokojni Milan Vlahović. I prvo takmičenje su imali u to vreme u zoni Mitrovačkoj. Ja ne znam da li se neko seća, sad je u zoni Mitrovačkoj bio neki železničar, pa bio Bajer, pa Zvečan, pa Rudar. Remont. Remont je kasnije malo. A da, Remont je bilo malo kasnije. I to su igrali dobar. Da, ali Remont je kasnije bio osnovan, a u to vreme ta četiri kluba su bila u zoni toj Mitrovačkoj. I Zvečan je bio jak. Tim Zvečan. Kao prvak te zone ušao je u drugu ligu, kosovsku, koja je bila u to vreme, recimo, bila je neka odbrana iz Prizrena, 29. novembar iz Orahovca, Zvezda već bila prva liga.
onda bilo Podujevo, Gornje Dobrojevo i tako mesta, ova malo poznatija sela koja su bila druga liga kosovska. I od prvih klinaca koji su igrali u Rudaru u to vreme bio je Boško Vukmirović, Dragan pokojni Dragan Dugulić, pokojni Mile Dragosavac, ja, neki Cule Stojanović pokojni, onda Miodrag Nikolić, neki sve klinci starotržani. Niko nije više imao 16 godina, tu 15-16 godina. Jedino je bio malo stariji Milovan, je malo nego jedno 10 godina. Kao snimač Milovan Vlaković, Mojmir Milivojević pokojni. A Saša? Saša Zakirić je došao malo kasnije, kad je već Rudar bio malo jači. I sad sam se nekih utakmica iz te druge lige, recimo u Gornjem Dobrivu, prvi put sam igrao tad sa Boškom. Boško kao klinac prvi upao u Rudar, klinac, 16 godina. Pa smo igrali jednom, sećam se dobro, u Prilužju, aut linija, publika od aut linije, sa krećom obeleženo i ne možeš da izađeš napolje da od publike da izbaciš aut, da ubaciš loptu u aut, pa onda se oni rašire malo. Odmah ti pozadi stavljaju. I onda oni se otvore, baciš aut i tako dalje, a Milovan pokojni Vlako je bio dosta brz igrač, a za Prilužje igrao neki Cika, to se dobro sećam, iz razloga što pričam ovu dogodovštinu, iz publike se čuje neki jak glas, Milovan bio brz igrač, uvek pretrče ovoga Ciku, bio jedan dobar, krupan grmalj, uvek ga pretrči, gurne loptu pa preko njega. I tek iz publike jedan grobo glasan, jak glas, udri ga bre Ciku bre, ako je pobrz nije pojak. I tako ti je, Rudar se nama klinicima tavario u drugoj ligi jedno 4-5 godina otprilike, možda 2-3, ne znam tačno. Ja sam rano ostavio fudbal, negde 58. godine. Sa priče malo Bulbulder kad si to je druga priča. I posle Mučki što nastavio Rudar, ja sam igrao do, tačno do 58. godine, zadnji utakmicu sam igrao za Rudara. Sa Prištinom bilo je 2-2. Ja otišao sam u vojsku, oni su te godine 60. ušli u drugu ligu. Švedska liga. Da, a vi ste te godine iduće... A 58. je bilo 4 zove. Da, da. Ne, ja govorim za 59. Zadnji put sam igrao 59. Poti Prištine 2-2. I posle toga je Rudar ušao iduće godine u drugu ligu, ja sam otišao u vojsku i više nikad nisam, više nisam ni igrao. Vratit ćemo se fudbalu, ali vaša specijalnost druga je šah. A da, šah je, ja sam rano ostavio fudbal jer u ono vreme kad je čovjek trenirao, nisi se imao da dižeš na usta nego na nos. Kaže, nemoj da dižeš na usta, diši na nos. Ko da diši bre na nos, to će se ugušim. Tek je to posle, usvojeno da se zviče puni plućima, daj kroz usta, ali ja sam već otkačio fudbal i više nisam igrao fudbal. Jedan od anegdota iz fudbala, može. Da vas pitamo, Saši Zakirović, on starotržanin. Ko? Saša Zakirović. Jeste. Evo, rođeni, jedan anegdota. Ne, rođeni, on je došao kao svršeni učenik geološke srednje škole u Stari Trg da radi i onda je tu počeo da igra fudbal, a i od ranije igra, on je bio dobar igrač. Ali Rudar je već bio daleko odmako kao jači klub kosovski, kad je Saša došao. Jedna anegdota, Trepča u prvoj ligi, igra Trepča protiv Dinamo Valjevo. I sad onaj bek krlja ovoga plavog krila naše, kako se zvaše? Saović. A ta republika bila jedinstvena, svi i Šitari i Srbi navijaju za Trepču. I dulji ono njegovo društvo, više, a tako sino, ne jebat ćemo tu. Kad se završi utakmica, završi se utakmica, ne znam, smo vi pobedili. 2-0 smo pobedili. Ako je bilo za prvenstvo, za kup isto u nedelju bilo. Za kup smo 0-0 i na penale. A to je bilo sve u jednu nedelju. I sad, ovi preskaču u ogradu da biju ovog beka. A on mangu procenio još kad su počeli da viču. I kad je došao dulj do njega, on kaže, bravo, dječki, bili ste bolji. Ruku, a ovi kaže, pšojtaš Cifranom, udari ga, kaže, ne mogu, dao mi ruku. Eto, to je jedno. Prve, recimo, dulji, ne? Muški, za prve,
svjetskog rata, prve generacije fudbalera, preci bili su Husein, Aso, Džatija i Salija. Džatija i Salija. A onda bio Džatija, Sanja. Džatija jeste bio Salija. Novica Kojić, Beba. Tamo je Kadajec počeo. A kad je Aca Vakić igrao batac? Aca Vakić igrao. Kasnije, ne? Kasnije. On je kasnije igrao levog beka. Kasnije. Trojica Ace. Aca Vakić, Aca Koranč i Aca Trta. Čamilović. Čamilović. On je igrao centar halfa. A ova dvojica su bili beki. Ovo su bile prve generacije posle rata fudbaleri. I to na starom stadionu. Stadion preko Sitnice, gde je Sitničko naselje. I mi ko deca iz škole, pa neko dođe pa priča. Aso kaže, kad udari loptu, centar halfa, kad udari loptu otide, sedne, kaže, na centar, popije kapu i lopta. To je ova takozvana sreća, tako se zvala. I Beban, Beban je bio poznat po... A on Beka igrao. Beban igrao centar kalfa. Beka. Ne, ne, centar kalfa. Uvijek centar kalfa. Vrlo inteligentan igrač. A, jeste, da. Bio je dobar centar halfa igrao levom, dobro. Vidi, Mitrovica, evo sad ja, bez mikrofona. Može ne, ima mikrofon, znači je, sad ću ovo. Evo ga mikrofon. Ne, još o pulpulte. Če? A nije, ma tamo je ništa. Pa sad ćemo vratiti. Još nismo na... Futbal u Mitrovici, od, na primjer, da uzmemo od 50. I, kad je savezni, od 58. ono, jeli, pa sve do 80. kad je počela da se meša politika, fudbal je bio vrlo cenjen u onoj Jugoslaviji. Na primjer, Trepča kao fudbalski klub je svugde bila ugošćena, priznata i tako dalje i tako dalje. Znam kad, na primjer, u Beogradu slobodno igrač Trepče kad ode u neki hotel, znali su ga, mogu je primjer na Veresiju, nisu sumljivljene, nisu ti tražili lične karte, dokumente, znaš ovo, Trepča je stvarno bilo cenjena. Ona je trebala kroz istoriju više pred da uđe u prvu ligu, ono, ali i to su bili neki razlozi, tako što nije ulazila. Inače, do 80. godine, ja sam imao taj, ali sam dao nekome jedan novinu registar, jedan izašao je, ali sam dao nekome to, pa mi nije vratio kao mnoge stvari. Tamo je, Trepča je od 60. godine, fudbal Kosovska Mitrovica Trepča, do 80. godine bila 17. klub po uspešnosti u onoj Jugoslaviji. Od 60. do 80. rating. 17. klub u onoj Jugoslaviji. A uzmimo da je, na primjer, Beograd 3 ispred bilo, Zagrebe 2 i tako dalje, Sarajevo 2, bilo, Trepča je bila 17. 16. je bila budućnost, sećam se dobro, 16. je bila budućnost iz Titograda. Po toj vrati. Ja se sećam Đoka Drmjakovića, pa ja. Uvijek glavom, pa umeo i rukom nekada da je gol. Bio je, tako je, glava. Kad mu Šora nabaci dobro. Šora, igro, desno krilo, sećam se, vama ljuti protivnik, Trepče bila Sloga iz Kraljeva. Je, to je bilo, to je istorijsko bilo. Kad će po cepu, pa imao je pogledu, ja se sećam. Međutim, mislim da je u Trepče gol igrač bio fenomen Đurica. To je tačno. Kako on dao golova, u suštini nije imao neko teki pobatač. Po meni, ja. On je u Novom Sadu čuo. Da nastavim se, izvini na čemu se, da ja zaboravim, ti ne zaboravim, znaš, zbog toga ti izvini sve. Ja sam završio osnovnu školu 4 razreda, ovde sam došao u 3. razred osnovne škole, sam se doselio. 51. na 52. Ja sam se doselio iz Bijelog polja, mi smo se doselili. I ja sam bio, tad je bilo 4 osnovne, pa 3 niže gimnazije tog momenta. 3 niže gimnazije i 4 više gimnazije. Viša gimnazija tamo gore. Bila onda mala matura. Sad ja, kako mene šta je uvatila. Ja sam završio osmogodišnju školu, osnovnu školu, završio 4 razreda i prvi gimnazije niže.
Počeo sam u gornju gimnaziju, prve niže, prva tri. I onda su se napravila osmogodišnja škola, pa sam bio posle šesti osmogodišnje. E, kad sam bio šesti osmogodišnje, bio u Svetozar Marković sam bio, te god, pola godine, a posle sam bio u Brankoradi, završio u staru onu školu. Bio je Đurica, a on je stariji od mene, jeste, on je stariji tri godine papu, on je 39. godište papu. Bio je Đurica u školu, bio je vrlo loš, nije ni dolazio u ono. Ali kako je igrao fudbal, on tehničar iz dribla, on najbolji je bio fudbaler u toj generaciji školi ovoj osmogodišnjoj. I on je napustio ovaj školu i ja nisam mislio za njega ni znao dok nije došao iz vojske 63. godine na leto, bio je član ovaj Rudara, mislim i tako dalje, tako dalje. A poslije toga Đurica, kao center for, on nikad nije pipao dva put loptu. To je bilo stvarno fenomen. On kako je driblo tamo. Ja se ne sjećam da je on imao dribling koliko smo zajedno igrali, oko 10 godina ja i on. Ja sam igrao jedno 15-16 godina. Ne sjećam se da je on napravio jedan dribl. Samo istrči tok, glavu, tok, tok. Ovdje smo igrali jednu prijateljsku. Željo je igrao u Skoplje, Željezničar. I tad je igrao za njih u Osim, ono je branio ovaj Setiću sa Stojanom, ne znam kako, nije bitno. Igramo ovdje, oni u povratku pa su igrali ovdje, bili su i više, i Hajduke dolazili sve. I Željo dođe ovdje, bio Osim, ono Smajlović. I jedan centar šut, ja mislim Bojović je bio onaj neki centar šut, on nije. I Papo sa 20 metara, Radović je branio za Željezničar, onaj sa Cetinja. Sa 20 metara Papec, tup, gol. Bio samo da cak, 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 cak. Dobro, on je u saveznom rangu golgeter bio u fudbalu u Mitrovici. U saveznom rangu. Računam od 6 do... Veki od To je bilo kad su igrali sa Radničkim iz Niša, to su bila tu prestižne utakmice. I bili dva brata Peki i Pake, i Mavić. I fudbaleri dobri su bili. I Novica igrao beka i držao ovog Pakija. I on ga tamo, ovaj Novica nije mogao. I ovaj Paki, krljio ga i Paki mu iz cepa gače. I skine mu skroz i počne da beže po terenu. I ovaj Novica ga juri, donji strojevi na videlo, nema to. Niko ne gleda u ta, gleda Novicu šta radi. Ja sam teo ovako samo jednu iz epiteta i ovako možda... Nije. Mogu samo da vas zamolim? Izvolite, ja sam rekao i pre. Nema smisla zbog veki, ali mi smo se nastavili. Da odamo poštu našem preminulom drugu ženu. To sam ja ostavio za kasnije, ne samo za njega, za sve druge, nećemo da zaboravimo to, ne, tamo posla. Ima tu za njega, za Avniju Hotija, za... Pre nego što se vratim na zadatu temu, moram muškiju da kažem nešto. Tvoj pokojni otac Miloš, je li tako? Je bio učitelj moje pokojne majke 32. godine u Orahovcu. Eto, jedan zanimljiv podatak. Hoću da kažem, 32. godine biti učitelj, to je bilo čudo. To je ravno današnjem ekvivalent profesoru fakulteta. Jel? Opšte tehničko obrazovanje. Da, on je radio u školi Svetozar Marković i početkom 60. godine je otišao, završio radnu karijeru, jel tako? On je, koliko je tamo se išlo sa 35 godina. Da, ja sam bio mali, oni su dolazili kod nas kući. Početkom 60. godina. Tako. Dragoslava, tvoja majka pokojna, da oni su dolazili zajedno. Ja sam tad saznao kao dete da kaže doći će moj učitelj. To je bilo, sećam ga se visok jedan čovjek. Da. Eto, samo ovakvu, kako bih rekao, ne zanimljivost nego činjenicu, htio sam da pokažem i iz kakve porodice i
muški potiče. Da. I ovdje smo došli na između 51. i 52. Da se vratimo nazad u temu i sad posle ovolikog vremena već postaje jasno onima koji to ne znaju, nama je to jasno odavno, jel? Da ništa nije isto kao što je bilo. Drugi su ljudi, druga je arhitektura, drugi su kriterijumi za estetiku, za nauku, za sve je drugačije. Drugi je na kraju i sistem državni, jel, ono koji uslovljava razvoj jednog društva, jel, ali to su neke druge teme. Međutim, mi smo spominjali jednu, ja ne volim da kažem emigraciju, nego jednostavno jednu rusku enklavu, rekao bih. Mada ni taj termin ne volim, ali to je bila jedna naseobina Rusa koja je ostavila veliki trag. Međutim, u Mitrovici je to bila tehnička inteligencija. Uglavnom, međutim, hteo bih da spomenem profesora Prutkova, jednog jakog predstavnika, dobrog slikara, sjajnog slikara. To je prvi školovani slikar posle rata u Mitrovici. On je predavao u gimnaziji, njegova žena Olga Prutkov koja je predavala ruski jezik. I šta je karakteristično za njega, on je rođen u Groznom 1903. godine i oni su prešli sa kadetskim korpusom u Belu crkvu. I tamo je oslikao njihovu crkvu, njihov ikonostas. A onda je bio u Pirotu, u Beloj Palanci i posle rata došao u Kosovsku Mitrovicu i on je predstavnik jednog ruskog realizma, završio Moskovsku likovnu akademiju i to je prvi školovani slikar, posle toga je bio Aca Tomašević, to je istorija umetnosti, moderna srpska istorija umetnosti. On, nažalost, nije rođen u Mitrovici jer nije bilo uslova, pa se majka porodila u Vrnjačkoj Banji, inače početke svog umetničkog rada, ti početci su vezani i on je kasnije pripadao decembarskoj grupi, bio redovni profesor na Akademiji primenjene umetnosti. A ta decembarska grupa je u stvari moderna srpska istorija umetnosti. Tu su bili Mladen Srbinović, Cigarčić. Kada zvao 46. u Zvečan. Igrali su pozdručni komad Ajša. Dok sam bio u maminom stomaku i ja sam izgleda odatle nasledio neke glumačke gene. Koji tebe bi rekli nerođeni talent. Betak. Samo da spomenem, kad je spomenuo pozorište, da je Radmila Bursać, to je Bukijeva, muški zna Bukijeva sestra, ona je bila posle rata igrala u pozorištu koje je postojalo u Mitrovicu i onda se udala tada za tada nepoznatog glumca Ljubomira u Babkića Pendulu i otišla je u Kragovec, nažalost oboje su pokojni. Eto, hteo sam samo da spomenem da je nekad i pozorište bilo u Mitrovici. Tako da, da uvučemo malo i kulturu. A Mitrovica, da se poredi bivša Mitrovica i Zvečan, sa sadašnjim, sadašnjim Zvečanom i Mitrovicom, ne može da se uporedi. Kudi kamo je bio i život lepši i bolji, sve je radilo. Trepča je vukla sve. Ti gledaš u mene kao da sam ja krivac što danas nije tako. Pa ne, pa šalim se naravno. Pričamo samo, tebi ime veki, meni ima veki, pa možemo da budemo veki ratije. Moje veki iz drugog, bila je neka devojčica u komšiluku s kojom sam se igrao, Vesna pa je bila veki, pa ja nju sam zvao tako. Karuški, Kolumbija.
krajem 73. onog veka, ovaj Nenković Dušan, on je bio trener Santa Fea u Kolumbiji, u Bogoti. I došao je ovdje na zimski odmor i ovaj tražio je veznog igrača, dva vezna igrača i tako. I onda su me zvali iz Beograda, Kačunković, mislim da je pokojnio. I otišao sam u Beograd i razgovarao, tad je bio taj Nenković Dušan, poznati trener. Bio je trener Hajduka, trener Radničkog Niša kad je imao najviše uspeha. Bio trener reprezentacije naše Jugoslavije, bivše Dušan Nenković. I tad je trenirao i ovaj Kačunković, jedan trener, on je Beograđanin, a trenirao je malo Kumanova i ovo. I on mu preporučio, najde. I dođem ja u Beograd i dogovorimo se i odem u Kolumbiju između 73. i 74. u Bogotu. Ja i ovaj Bečejac odemo. A tamo je bio Šeki u Šekularac u Bogotu. I došli smo tamo. Tamo je prvenstvo. Nije ko ovo jesen zima, nego od februara meseca do kraja novembra otprilike i tako dalje i tako dalje. E sad pripremni period. Bogota je na nadmorskoj visini 2560 metara, 570 metara. Najteže je bilo da jedan mjesec dana sam bio živi i mrtav, onako da kažeš, mjesec, ja. Jel te privikneš? To je bilo, šta da ti kažeš, sad misliš da padneš, ništa, samo odjedan put, tup, u treningu i ovo, no. I imali smo mjesec i nešto dana trening do početka prvenstva. Krajem januara, druga polovina januara i ceo februar mjesec. I nekako prebrodim, ja to nekako prebrodim, to je čudo prirode. Prebrodim i krene prvenstvo i dobro me krenulo. I da ne dužim mnogo, te godine proglasio me za 74. za najboljeg veznog igrača i najboljeg stranca sa strane u Santa Fe. E sad, mi nismo bili prvi, bio je u Bogotu je bio još tim Milionaris, nismo bili prvi, nego je bio Kali prvi. Vladica Popović je trenirao Kali iz Kalija. Tu su mahom ovaj, Turci, doseljeni starosedeoci i tako dalje. Kalija. E, i kad ovaj tamo kad nisi prvi, ti tad u Kolumbiji ako nisi prvi ne vrediš, da, drugi što si treći, nema katastrofa. E sad, hteli su da Nenković kao neuspešan trener da ga sklone. Ja sam potpisao za godinu dana. I onda Duca mene, zvali smo Duca, on mene kaže, Muki, nemoj da moram da ispričam sad to, ali kaže, nemoj da ti bude naređeno ili ono, ako nađeš zashodno, da malo pomogneš tu da ostanem, jer treba da bude, na primjer, do 1. januara pa da dobije pare, ima ono, to je velika stvar, znaš. I ja kažem, idem i ja, jednostavno odem, kažem, evo, i on, Duca, ostvari taj njegov, i ovaj, e sad, ovi su, ja sam godinu dana, teli su da potpišem da nadalje, ali nije, porodice nisam mogao da, nije htjela moja porodica da ne dužim, i onda malo nostalgije, i on sad kaže idem u Belgiju, dogovarao se sa jednim Peruvanović, ja mislim da je znao Perunu, neki menadžer, i jedno mjesec dana smo mutili da ide i dođemo ovdje. Umeđu vremenu tamo u Belgiji uzmu ovaj i trenera i veznog igrača, i ja ostanem ovdje 75. 77. smo, 76. 7. ušli smo u drugu ligu i tako dalje. E, kad sam došao iz Kolumbije, još samo ovaj moment, pa ovaj, kad sam došao iz Kolumbije i bilo je u novine one, ne mogu da se setim, za Senio Šekularca i Bečeca, ali da objasnim, nije igrao Šekularac tad. On je igrao pre mene, pa je onda nešto kičmu vrdive, i onda su mu dali, dok mu istekne ugovor da ne bi izgubio pare, dali su mi da ide okolo Bogote ovamo nama da snima igrače da dođu ovaj. To se zove scout. Jeste, da bude scout.
i on ovaj, jer u Bogoti je bio samo jedan stadion, na tom se igralo noćne utakmice samo, a sve se od treninga smo održavali, fabrika, ova fabrika neka na periferiji grada, ali imali su teren fin, kupatila i tako dalje, tu smo trenirali i igrali ovo. I Šeki je, nije igrao Šeki tad, Bečejac jeste igrao, pa se povredio i otišao je malo ranije nego ja, i ja sam ostao sa njim, i on je ispunio ugovor, mani dobio, i vratili smo do ovde, vratili smo se u Jugoslaviju s tim da idemo u Belgiju, ali oni su tamo popunili, i trener i vezni igrač došao i ja sam ostao u Trepču. Tog proleća me bio pokojni Zec, bio trener Rijeke, i zvao me da dođem u Rijeku za 2-3 meseca da dobijem negde oko 30-40 hiljada maraka u to vreme. Ali porodica je bila i da ne dužim više. Sigurno sam Šeki u to vreme. Jer bio Šeki ti u timu ste igrali zajedno? Vidite, nije igrao. Nije igrao. Povredio se bio i onda je ovaj... Da bi odradio trening, taj ugovor. A Vojan nije pričao ništa, neko reći. Već sam rekao, mlađi su istračali, mi ćemo da ih ispratimo i samo da prokomentarišemo kraj utakmice, neka pobeda. Evo, posle 30 godina ispunila ti se želja da vidiš i Ratomira Mušikića, koga ste svi označili kao pravog lidera, kao čoveka kome svi danas dugujete bukvalno svoje fudbalske karijere. Sve je tačno. Muški je bio lider generacije. I to se zna. Za njega nije postojalo mladi, star, nego je uvek govorio. Ili vrediš ili ne vrediš. Ili igraš ili ne igraš. Kod njega nije bilo propusta. I kada smo uvek nešto očekivali, da li će da izgubi utakmicu, uvek smo očekivali da Muški reši utakmicu na svoj poseban način. Jel prijavi ove reči, Bata Muški? Sasvim normalno da prijaju, i nekad je Mitrovic imala kvalitetan fudbal, a mi smo bili ti koji smo igrali na terenu. Ja sam prošao par generacija i ova generacija, Saović, Blažić, Stolić i tako dalje, Rašić, to je vrlo dobra bila generacija. Bio je kvalitetan fudbal i ja se ponosim sa njima. Mi smo sve pitali ukratko o njihovoj karijeri, sa vama ćemo praviti posebnu emisiju, ali evo da vidimo, vi ste godinama bili u Trepči, bili osnovna Trepče, primali mlade fudbalere, isplaćali svoje drugove u druge klubove, vi ostali u Mitrovici. Hajde da čujemo kratko tu životnu priču. Pa evo, ja sam došao iz remonta 62. godine u, tad se zvao Rudar. Pa je posle Trepča se ugasila, Rudar 63. godine onog veka, 63. godine u prolećnom delu prvenstva se zvao Trepčanski Rudar, a od leta Trepča opet. Kod nas su došli, sada ih napominjem ko je došao u Rudaru, i Rudar je nastavio u drugoj ligi. Tad je bilo u onoj Jugoslaviji jedna prva liga sa 14 klubova i dve druge lige sa po 12. Mi smo bili istok 12 klubova, i bio je vrlo kvalitetan fudbal i vrlo teško se ulazilo u drugu ligu. Rudar je 60. godine ušao u drugu ligu u kvalifikacijama, prva eliminisao Dubočicu, pa Lovćin sa Cetinja, i postao drugoligaš. Tad je stvarno bilo, na primjer, nije Užice imalo drugoligaša, nije Kragujevac imalo drugoligaša, nije Kruševac imalo drugoligaša i tako dalje i tako dalje. Mitrovica imala vrlo kvalitetan fudbal. Dolazili su kod nas i iz Partizana, i iz Zvezde, i dobro su i plaćali, dobro su vodili klub, i bio je to vrlo kvalitetan fudbal. 68. godine smo igrali kvalifikacije za prvu ligu sa OFK Beogradom. Igrao je tad Šekularac, Milutinović, Santar za njih. Izgubili smo, oni su ostali u prvoj ligi, a mi nismo prošli. Odmah 69. igrali smo kvalifikaciju opet za prvu ligu. Sa Budućnosti Podgorica, oni su bili u dva meča bolji. Onda 76. na 77. ušli smo u prvu ligu.
u prvu ligu, a 78. u Beogradu 23. maja, ako se ne varam, igrao je Savović. Igrali smo finale sa Rijekom i u produžetku izgubili. Mogu da kažem da je Mitrovica bila jedan zdrav centar kad je u pitanju sport, a pogotovo fudbal. Za sad toliko. Koliko je trajala karijera, bilo je malo inostranstva i to vrlo uspešno. Ja sam od 62. godine, pa jedno 15. godina saveznog fudbala. Bio sam u Santa Fe u Kolumbiji, proglašen sam tamo za najboljeg stranca i najboljeg veznog igrača. Ali sam se vratio da idemo u Belgiju, ja, pokojni Dušan Nenković i Bečejac. Ali nam je propao taj angažman. Nenković otišao u Egipat, pokojni i tako to. Ja sam ostao u Trepču, imao sam ponude. 68. godine sam potpisao za Partizan, pa su me ovdje priveli vojska. Onda 69. godine trebao sam da idem za Rijeku, a i bilo je Paofoka i tako dalje, tako dalje. Ali ja sam volio mnogo Mitrovicu i Trepču, interesantno. I onda pričalo se ovako po kuloran, ma neće muški nigdje iz Mitrovice. I ne kajem se i tako dalje. Trenerski posao. Ja sam završio višu trenersku gore u Beogradu, ali ja kad sam počeo da se bavim trenerski posao, nastupio je nacionalizam. O tome se radi. I onda nacionalizam, pa onda rat, i onda sam ostao sa porodicama, imao sam ponuda levo, desno da idem, čak i napolje da idem i tako to. Sad levo, desno, ovdje je vaša fudbalska porodica. Jeste srećni što vidite ove... Ba da, Trepča. Da. Mene je žao malo što nema Trepča, bolje igrača, odnosno da nema veći rang i tako dalje i tako dalje. Ali to su verovatno ove posljedice ovih zbivanja i ja se nadam da će vremenom, jeli, i to skorije vreme, da bude kvalitetnog fudbala i da dolazimo ovdje, da ranije pored Ibra, a ovdje sad u Žitkovac da gledam utakmicu tako. Kad sam rekao fudbalska porodica, ja sam mislio na ovu porodicu koja je ovdje danas na tribinama, a nekada je bila na terenu, Savović, Blažić, pa svi redom dalje. Pa ja evo samo da kažem, te generacije su, to su igrači koji su u onoj bivšoj Jugoslaviji bili interesantni za sve klubove, za Zvezdu, Partizana, Hajduka, Dinama i da ne nabrajam primjeri Savovića, Demi, Stolić i tako dalje i tako dalje, i ranije Pindović, s kojim sam ja igrao jedno 10 godina. Naprimjer, Pindović je bio 10 godina, dok se nije pojavio Đaja 66. godine, najbolje krilo u Jugoslaviji, Pindović. Nije htio da ide ni u Zvezdu, ni nigde. Tu je bio. A bio je najbolji, mislim, i mora da priznamo da je bio najbolji. 10 godina je bio najbolji, dok nije Đaja 66. krenuo ono bolje da igra i tako dalje. Tu smo baš smo igrao Đaja desno krilo, ovdje 66. za kup smo pobedili Zvezdu 2-1, Đaja dao gol u 90. minutu, 2-1 smo i pobedili. Pokojni Žika Jeftić je igrao levog, moram ovo da naglasim, igrao levog beka, a igrao je on levog beka, a tu utakmicu je igrao desnog beka zbog Pindovića. A Pindović ga je tako pretrčavao da je to bilo za... I onda kako da ne igra za reprezentaciju. Zvezdu su vodili Rajko Mitić i Toplak. I onda Rajko Mitić kaže kako da ne igra, što ne zovu Pindovića i tako to. Bilo je mnogo dobrih igrača na Mitrovičkom terenu. Posle Pindovića na levo krivo dolazi Ilija Savović. Savović, isto i on. Svi su prvoligaški klubovi bili zainteresovani za njega, otišao u Olimpiju, igrao za Vardare i tako dalje, tako dalje. Bio je brži nego što je bio tehnički. Brz je bio komunje. Ko Pindović isto. I mogu da kažem da je i kao ljudi bili su kvalitetni kao ljudi, kao sportisti, a da ne pričamo kao fudbaleri.
Dani bar budu i bar Yeah.